Ja sam profesor dr. Zoran Bročić sa Poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna, a vodim projekat ovde iz Guče. Ovaj institut je osnovan 1954. godine, ima veliku tradiciju unapređenja proizvodnje i stvaranja novih sorata, prvih srpskih sorata krompira. Imao je tradiciju razvoja zadruga koje su se na području zapadne Srbije isključivo bavile proizvodnjom krompira, organizacijom otkupa plasmana. Pre postojanja ovog instituta, Srbija je praktično bila, u Srbiji se jeo krompir, odnosno sorte krompira koje su bile poreklom iz drugih delova sveta, što i normalno, krompir nije autohton iz Srbije. I jako je bila zastupljena jedna sorta poznata kao rani ruževac ili ovde poznata kao mesečar. Zbog svog oblika i obrva koje ima na klici, podseća na taj mesec. U Srbiji je tu negde se ona pojavila verovatno početkom 20. veka, nema pisanih tragova o tome, i bila je zastupljena sve do 60. godina 20. veka, dok nisu neke druge sorte potisnule tu sortu. Ta tehnika ozdravljivanja je dosta komplikovana, dugo traje, traži i specifično znanje. Evo kako izgleda karakteristična krtola krompira mesečara. Ona je izdužena, može da bude 20 cm. Ja preporučujem domaćicama kada koriste ovaj krompir da ga seku, recimo, na listiće. Vidite, oni jako, ne baš sve krtole, ali ima tu pigmentaciju rozikastu. To su veći sadržaj antioksidanasa nego ostali krompir, što ga čini jako vrednim. Karakteristika je još da ima vrlo tanku pokožicu i ne mora da se ljušti. Znači, može da se sve sa pokožicom konzumira i nemoj da bune, ove pigmentacije su poželjne praktično. To su fenolna jedinjenja koja daju posebnu vrednost ovoj krtoli. Naši planovi su pre svega vezani za oživljavanje kompletne ove institucije, jer ovde postoji mogućnost ne samo da se proizvodi mikropropagacijom krompir, nego i druge vrste, malina, kupina, jagoda, što smo mi i počeli da radimo. Trenutno u proizvodnji imamo malinu u zaštićenom prostoru koja će takođe biti sertifikovana. A kada je reč o krompiru, mi ćemo se u narednom periodu fokusirati pre svega na dragačevski mesečar.